karirani sto, peo prave je kafane, za kariranim stolom lakše sve u priču stane, za kariranim stolom sreća je i tuga, od kariranog stola nama nema boljeg druga. Poštovani prijatelji, podne, nedelja, kišan dan u Novom Sadu, ekipa za kariranim stolom je na suncu zadatku. Ja danas imam čast da vam predstavim mog gosta, ali sam znao da će to biti malo teže i da će to biti jedna duža najava i ja time ne bi se sad opteretio, nego bi samo jednostavno rekao. Moj gost je Miša Blizanac, moj prijatelj i jedan gospodin u Novom Sadu naš i bit će mi drago i mislim da ćemo napraviti jedan film. Život se često sa mnom poigra, il dizgin otme ko atu čezama, pa teškim drumom di god odjuri i kola vuče dok se ne umori. Pomislim nekad da sam izgubljen i vidim Bačku, Banat, vidim Srem. Tu je moja Tisa, tu je i moj dom. Ovde sam rođen, ja sam tu na svom. Mada se nebo i zemlja okrene, ovde sam rođen i nigde ne idem. Ovde su davno moji dedovi beskrajne njive orali. Moju ću decu i ja učiti kako te treba čuvati, ko što je mene moj baba nekada, Vojvodino moja paorska. Ponekad zimi kad sneg se zabeli, a nebo mesec ko fenjer upali, širom se Tisa ko mače proteže, pa sanke jure ti pogled doseže, pa ni sam ne znam di će zastati, mogu me na kraj sveta nositi, mogu me teškim lancem vezati, ja ću se uvek tebi vraćati. Mada se nebo i zemlja okrene, ovde sam rođen i nigde ne idem. Ovde su davno moji dedovi beskrajne njive orali. Moju ću decu i ja učiti kako te treba čuvati, ko što je mene moj baba nekada, Vojvodino mati paorska. Vojvodino moja paorska, Vojvodino naša rođena. Nismo se dugo videli, ti si u dve tri reči si prihvatio sve ovo, da dođeš, hvala ti. Čuli smo upravo pesmu Ode rođe. Ja sam to nazvao, a tu zapravo jeste ova rođenska himna ovog nekog vremena. Bila je puštana po mitinzima tih autonomaških stranaka. Ali u toj priči nije bilo tebe. Ti nisi bio nešto kao dobar. Otvrno maš. Ajde. Zašto? Prvo hvala što mi pozvali emisiju. Veliko mi je čast. Prvo zbog tebe koji poznajem toliko godine. Mi smo stari šikašani. Drugo zbog tvojeg pevanja i svega ono što imamo zajedničko.
što možemo podeliti u ovoj umetnosti koju dajemo sve tako od sebe. A drugo, ovu pesmu je napisao Boban Đogradanović, uz neke moje korekcije tražio sam pesmu nešto što će podsjećati ljude koji žive ovde upravo zbog multikulturalne kulturalnosti i Srba, Srba i svih oni koji žive. Biti Vojvođanin je po meni velika čast. To je način života na prvom mestu. Velika tolerancija i velika ljubav prema ovoj ravnici koju čovek prvo ne voli, a posle kad je uđe u nju i počeo da živi, ne može da je ne zavoli, da je vrlo lako i se vraća. Znači, kao obično, moji Vojvođani se zezaju i kažu da svi koji dođu ostanu, niko se nije vratio. Ti koji su otišli dalje, ti nisu ni došli da bi ostali, nego su otišli dalje. Ali s druge strane, nije ni to poenta, nego poenta je što je u svim ovim seobama koje su se dešavale svih ovih vekova, da ne počnemo od 17. ili 16. ili 15. pa čak možemo reći od 4. veka, ovo je neka autoktono stanovništvo, smo mi upravo Srbi koji živimo na ovim područjima i upravo zbog toga je priča o Vojvodini jako značajna, zbog toga što u toj nekoj našoj zaslepljenosti ili normalnosti ili tihovanju koju živimo u ovom svetu, u ovoj Banatskoj nizi, na ovom predivnom Banatskom moru, jeste, suština je da je Šajkaš centar sveta, s jedne strane. Pogotovo kad se pogleda do Izgursku šoricu. Pa pogotovo kad se pogleda na celu Banatsku nizu, shvatimo u stvari da je Bačka tu najljepši deo, da je to srce celog Banatskog mora. S jedne strane, s druge strane, Novi Sad kao kruna i Šajkaš imaju svoju kulturološku vrednost, Novi Sad kao jedno gomilište raznih naroda. S druge strane, Srem kao mesto gde je bio sve tampon zona svega što je dolazilo, što je moralo da se kondenzuje malo sredi, uravnoteži, uradi. I onda Banat koji je jedna opšta ravnica svih naših, recimo, puštenih misli i opuštenosti zbog čega smo ovakvi i na kraju nikad neću zaboraviti Baranju kao četvrti deo Vojvodine, vrlo značajan, koga smo vrlo lako pustili, a isto je jedna lepa naša celina koja je stvorila inače ovu Vojvodinu. Baranjski Srbi su tu dosta učinili veliki korak. Kao jedan, onako, isto predeo nezamenljive lepote, koji nam pravi Boga izgrešnom greškom, ostao u Hrvatskoj prvi put u istoriji. Ali u svakom slučaju titularno, kroz naše vladike i kroz crku, Baranja uvijek deo srpske neke entiteta i neke celine, kao i svako mesto gde žive naši Srbi. I vi ste došli iz Republike Srpske, iz srpskih krajeva, gde smo bili Šajkašom, mi smo Gornja Šajkaška ovde, ima ta slavonska srednja, ima ta dalmatinska i lička, tamo banijska Šajkaška, koja opet ima svoju specifičnost, koja se mešala i taj protok krvi koji je se desio u pojačavanju stanovništva koje se ovde naseljavalo, jeste upravo to što je vezivalo jedne druge. Imali smo zajedničku borbu, imali smo zajedničke cilje, imali smo zajedničku veru, imali smo tu neku srpsku pripadnost. Ono što daje lepotu Vojvodine je upravo ta multikulturalna priča. Znači i Mađari, i Nemci, i Slovaci, i Srbi, i Romi, i sve nacije, Rumuni, naravno da ne zaboravimo, tu jedan deo i Hrvata. Ali ono što jeste Vojvodina lepota jeste da svi koji dođu ostanu i svi se stope i bogatstvo u tom, kako žem, kulturoškom nastupu, kad vidite danas šarenilo i naših folklora, svega šta rade, šta se nastupa, vidimo u stvari bogatstvo Vojvodine. Ova pesma je obeležila jedan trenutak i mog nekog detinjstva. I novi trenutak, pesma je nastala, je li? 2006. na 2007. To je bio razgovor među Bogom Đogradanović i mene da napravimo nešto, svaka naša pesma, svaka moja pesma, ili ima na neku temu koju sam ne htio da ispoštujem, da li posjeća na mome ocu, da li Vojvodini, da li nečemu. Ja te malo prekidam. Ja sam hteo, apropo ove pesme, da mi malo ne izbjegneš ovu, možda. Zašto ti nisi bio po volji? Pa ja se nisam nikad ne gurao. Nego tog jedan etabliranog autonomašta. Nisam ja autonomaš. Ja sam Srbin koji poštoje Vojvodina. Znam, ali... To mi je jedna regionalna stvar. Ja mislim da živim mnogo duže. Ja sam za tamo gde nas ima svi koji volimo Vojvodinu. Na svim meridijanima i to je sve Vojvodina. Tako da, kad kažem... Kad kažemo Bosanac, onda stvarno misliš i na Bosnu i na Vojvodinu. Ali, Mišo, vidi ovako.
Ali ja, romaška celina u kojoj ti ciljaš i koju hoćeš da sad izmamiš i ja hoću na teren, malo moj teren, na teren dnevne politike. Svaki je teren. Ne smiješ mi to izmeći. Moraš. Pa ne. Rekao si neću politiku, ali ja kažem... Pa ja ne volim politiku, ja volim se. A nije to neka ni politika. Ovaj, autonomaštvo, što bi neko Balašević neki kaže, možda i ono se tato tačno znači. Dok ide priča o tome? Dok li treba da smo ovdje? Pa ne razumiješ šta, ovo je, šta znači autonomija, mislim. A bili smo 74. ono? Pa to je sve blisko prošlost. Pa onda nije, pa to više nije bilo, pa se sad 90. opet zakuvala ta priča. Ja sam običan čovjek. Ja sam običan čovjek. Znači, ako ćemo pričati o toj Vojvodini, možemo se vratiti na 1848. godinu na srpsku Vojvodinu i na pravilni srpski pravil. Možemo se vratiti na 1703. godinu. Ma ti si enciklopedija istorijska, ti si istoričar na profesor. Htio sam da tražiš od mene istoriju autonomaštva. Znači, mi treba da pravimo poređenje i pravimo paralele sa istorijskim celinama i smislom zašto smo ovde i zašto mi sebe ispoštujemo. Mi smo hiljadama godina ovde živeli, a nismo tražili nikakve svoje prava, živili smo kao ljudi koji su živjeli u ravnici. Asimilani. I gde smo danas? Pa tu smo i dalje. Jel fali nešto? Pa meni ne fali ništa. Pa ovdje ljudi kažu fali, jedni kažu ne fali. Kako se ko osjeća, svako od nas nešto nosi. Znate šta, ja radim ovaj, sa decom sa invaliditetom. Da li nam je Republika balast? Ja radim sa decom sa invaliditetom. To ja mislim kažem. Da je suština tamo gde su deca da smo i mi. Ako nismo u suštini, ne postojimo ljudi. Dobro, duhovno filozofski gledam da. Ne, nego i fizički. Mnogi su otišli i napustili ono i pričaju o tome kako vole Vojvodinu, a nema ih ovde. Vojvodinu treba stvarati, neko mora da ostane da živi, da je menja. Ono mora da se prilagođava. Ima tu raznih teorija, možda će mi neko i zameriti, ali da vam kažem... Ne mora, ja volim ovo... Vojvodina kad se naseljavala, obično kažu da su Vojvodini zamerali svim tim ljudima i kačili se sa Bosancima, Dođošima ili kako su koga da zvali. Ja mislim da smo samo pojačali srpski život koji je ovde bio već, mi smo imali jedno ili nijedno dete, kod nas je kuće se gasile, sad se to dešava, evo i Dođošima kako hoćeš da ti kažem, da bi ti bilo bliže, ali ne razumeš šta znači biti Dođoš. Ovo je srpska zemlja, nama je matica gde žive Srbi tu. Prema tome, jako je lako objasniti zašto smo Vojvođani. Vojvođani samo po geografskom poreklju življenja, ništa više. 48. i 49. je pokazalo da mi postojimo kao zakonodavni sloj, da smo Srbi koji želimo svoje prava, da želimo da se ujedinimo, da želimo da imamo interese, da ovaj prostor koji je bio na pravdi Boga negde nama već 1000 godina od Mađara i od Austrijanaca oduzet, trebali smo negde da ga vratimo. Ja mislim da smo najbolji stvar radili to kulturološko postojanje na ovim prostorima. Sama Miletić, Jaša Tomić, Miša Dmitrijević, Mihajlo Polidesančić, Jovan Jovanović, Zmaj, svi ti velikani, niko nije trebao ni od koga da se cepa. Oni su tamo samo trebali slobodu koju mi i sada, kada smo sa Srbima, tražimo da bi bili kulturološko jedinstvo iz Vojvodine, jer možemo se složiti, ja se nadam, tu toliko godina živiš, je na mnogo većem kulturološkom stanju nego ispod Save Dunava. Znači, neke stvari su kulturološki vezane za razvoj Vojvodine. I brza promena. I Vojvodina je hranila i školovala Srbe koji su živjeli dole u Hercegovini, Bosni i Republici, Srpskoj, iz Šumadije i ovamo. Znači, tu su Srbi iz Donji, znači Prečani, vizavi nas, oni su isto preko reke. Oni su dolazili, morali su ulazili u frajkovske redove, godinama učili da porukuju oružjem, znači dolaskom svih tih pobuna koja se dešavala. Po meni, prvi odraz srpske kulturalnosti ili slobode se dešio za vreme Prvog srpskog ustanka, 1594. ne 1804. za vreme Karađorđa. Kada su spalili telo Svetoga Save, kad se napravio Banatski ustanak, kada je krenula ta priča, mi govorimo o Vojvodi. Da li mi mislimo titularno na nečemu što tada još nije kronikulo se, ali govorimo o vrlo ozbiljnoj temi gde su se Srbi u vojvođanskim krajima, to jest u kazmuškim krajima i mađarskim, ujedinili i napravili i rekli da oni žele da imaju nešto. Tadašnje familije, tadašnje Mala Rusija, Srbi su otišli do Male Rusije, otišli su i do Belorusije, otišli su i u Ukrajinu. Nije pričamo kod Crnjanskog u seobe, ali mi isto tako treba da znamo da u Slovačkoj postoje 80 ili 90 pa i 100 crkava srpske kulturalnosti koje su osnovne današnju Slovačku pravoslavnu crkvu.
gdje su na svim crkvama napisana ćirilična imena i osnivači gdje su Srbi. To mi govorimo jednom brutalnom kontinuitetu srpskog naroda ovim prostorima. I kad govorimo o autonomaštvu, to je regionalna stvar. Znači, to nas sužava. Nas prostor treba da pusti. Zato smo Vojvođani. Znači, Balašević je na mesto lepo rekao, ja kad pustim pogled, ja ga sledeće godine dočekam, jer tek onda udari neki da mu prede pa se vrati nazad. Da, da, neki, neku zapreku. Ili što bi naš znameniti Šajkašan, isto moram ga pojim, odnedavno pokojni. Gojko Todorović. Gojko Todorović. On je imao tu anegdoticu kako, ove, kaže, kad bi sam dođe u Vojvod, mi mora ono papuče. Kako imaš ovo? Pa kaže, one, malo moraš i smući, znaš, osporavaju te, mi kažemo, odmah na voluk, čizme, znači, borba. Pa dobro, letak je po planinama i jedno, a ravnica je nešto. Da, da, i to je, a ne, dobro, to je malo onako neka simbolika. E, Gojko Todorović je jedna vrlo znamenita ličnost Šajkaša i kad daje da ga spomenemo neku... Ne, ne, slava mu, slava veliki, ja sam poštovac njegovog rada i poštovac jednog velikog truda koji je on pokazao. Sa razumevanjem ili bez razumevanja, ipak kao čovjek Bosanac, Srbin iz Bosne, on je nosio kulturu i šizačio se malo sa Vojvođanima, ali je bio svestan... Karikirao malo, ali govorio istinu. Ali je govorio istinu, ali ono što je sve bio tako vremeno. S jedne strane, a s druge strane govorio i na neki način reklamirao kulturu Šajkaša. Znači, on je bio veliki, veliki kulturni radnik i kad i danas govorimo, ja mislim da će Gojko Todorović za par godina, ako se mene nešto pita, dobiti ulicu Šajkašu. Zato što mu pripada, jer on je nekako ko bi trebao da ostane živ, ludan, u takvom načinu. Znači, mi time ovekovečujemo sebe, jer u njemu, u liku koji je izgarao godinama, shvaćen ili ne shvaćen, to uopšte nije bitno. On je obeležio jedno vreme šajkaški i mislim da tu zbog to bez značaja. Miško, ajde, malo ćemo promeniti temu. Ajde. Ti si iz svešteničke porodice, opšte poznat. Tradicionalno. Mi smo poreklom iz Čuruga. Malo o tome, tim početcima. Ja imam malo ovde i kažem, nekad dam zadatak gostima da se malo eto, predstavi neki mali potmuđu, to jest rođenja. Ja sebe ne smatim, ste nešto pretjerano pretencijalno važnim likom. Mislim da sam normalni stanovnik Novog Sada i Šajkaša i Čuruga odakle potičem. A s druge strane, nisam neki napaljen lik koji misli da se ne znam ja kako faca, mislim da smo sasvim svi zajedno to što radimo, zajedno delimo, zajedno živimo, svako na svoj način doprinosi ovom našem življenju ovde. I ja mislim da opšta tolerantnost, kad kažem Čuruk, ja potičem iz jedne srpske trgovačke svešteničke porodice, ne na mom ispitu to dobro priča. Trgovci soli su bili tako. Tako je, trgovci soli, profesor Slavko Gavrilović, tadašnji akademik srpski i moj profesor na istoriji, na jednom od ispitnih pitanja, neću kažem zadnje ispitno pitanje kod njega, rekao je, e sad jedno lepo pitanje da čujemo tvoje poreklo. Pa ja kažem, pobili neke Turke u Hercegovini, pa se naselili ovdje. Pa pobegli. Pa kaže, to što, pa svaka porodica koja je došla, kaže, od ove ubila neke Turke, to ću iz genocid. Na Turcima, razumijem. Pa ne mora da znači. Pa mora da znači, znači kad pobije, sabiješ svaku porodicu, ima ih 12.000, 30.000 puta 5 Turaka, to je genocid, znači to više nije slučajno. A s druge strane, našao sam tragove postojanja blizanaca na raznim mestima, od slovačkih mesta pa do Hercegovine. U Hercegovine sam našao, pored Trga Drijeva, selo Blizance koje su inače imali svoje vrtače u kome su sušili so i pravili. Nekoliko fragmenta iz istorije postoje, da recimo to je 9. vek, gde je postojala neka Sofija Blizanac koja je bila trgovac soli, pa zatim je bio Filip Blizanac u nekom 12. veku koji je 186. tačnije dokument bio napravio ugovor o prodaju manastirskim dobrima soli u težini njegovoj. I po tome kao specifičan, to mi je profesor našao i ja se prosto da vam začudio koliko je on u stvari meni vratio moje pretke nazad. Ja ono što sam znao i ono što imam sigurno u detalje je od takozvano Trifona Blizanca iz 1680. godine prvog stanovnika Blizanca koji je živo u Čurugu. Kasnije će cijelo pleme doći negde oko 5000 ljudi koji će se spustiti iz Baje, iz mađarskih predela kao Srbi. Oni su prosto pripadali sloju takozvanih belih Srba, koji su živjeli među Slovačke, Češke,
imamo Lužice posebno, imamo Dragoviće gore prema Berlinu i imamo, imamo Ante koji su prema Litvani. Dragovići i Anti su nestali, to znamo, asimilacija krstaškog reda, Teutona ih je potpuno pokosila. S druge strane, kad govorimo o svojoj poreklu, mi smo se izgleda loše polarizovali u nekom ratu kao dobra porodica i negde smo izgubili taj status. Šta god je se desilo, ja verujem u to i hvala mom profesoru što me samo ponukao da neke stvari ovaj, i sebi objasnim i ostavim deci neki zavet, eto, nismo tikva bez korena. Dobro, ja bi o tvom ocu koji je bio sveštenik u Šekanu, ja sam ga kao dečak zatekao. Da. Ima tu jedna lepa tema, onako, malo ispričaš. A tata je bio, tata je bio prosto narodni čovjek. Tata je bio neko koji je samo sebe... Ali da je probudio on čovjek koji je probudio od tog vremena, zabranjenog. Tu veru vratio ljudi u crkvu. Pa ja mislim samo vratio. I završio neku reorganizaciju crkve. Pa i u nekom tehničkom smislu. I svakom. Pa ja mislim u duboko porodičnom smislu. Prvo mi smo bili... Znam, ali sva ta zapuštenost što je bila i... Pa tata je došao na kliničku katarac na crkvi. Tata je, brate, kao crkvu koja je bila urušena, tako. Stari prota koji je tu čestito živeo i posle drugog svjetskog rata stvarno... A kako je mogu? Da, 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 u jednom tvrdom, vrlo, vrlo tvrdom selu, puno komunista. Da. Tata kad je došao, bilo je svega par kuća, možda deseta kuća koji su primali sveštenika i to su bile stare osobe. I tek onda... I 70-ti kad su došli moji Teslićani, mahom su postali... Teslićani su da uneli jedan novi život u celu priču, desilo se da su bake i deke, tu ću sad vas mlade još uvijek ostaviti sa strane, vi se pojavljate tek posle smrti Tita. 83. godine, 82. godine Šajkaš je poživa. Znači tu se dešavalo neke stvari koje su za ovu porodicu u spitanju mog oca, koji je ulazio u kuće i nije nikog silom terao, nego prosto se družio s ljudima i ono što je ostavio je da je deseta kuća, da kažem tri kuće. Ostalo u komunističkom duhu, da budu dosledni nekim svojim idejama, što ja opet poštujem, pa, da. Ali ostali narod je prosto prodisao i vratio se nekim svojim korenima, vratio se svojim bakama, majkama koje su sve te godine izgarale, moleći se za svoju decu koja su bila zaluđena, su bila mlada, oči na vrh glave i mislim da je to Šajkaš prednjačio i danas u svojim nekim, ja kažem, pametnim stvarima ili glupostima prednjačio. On je danas najrazvijenije selo u Šajkaškoj. Jednu veliku renesansu je Šajkaš doživio. Prvo sa Srbima, ali s izbjeglicama. Sa izbjeglicama 90. Pojačan je srpski entitet i mislim da je tu ključna stvar kad pričamo danas u Šajkašu sa ovim svim promjenama koje su se desile. Šajkaš je jedno stabilno mesto koje može da bude i centar Šajkaške, jer Titel je potpuno stagnira sad negde. I stagnira već duži period, nema ljudi koji su iz Titela, koji guraju Titel. A s druge strane, Šajkaš se nameće sa svojim privrednicima, sa svojim ljudima, sa kapitalom, sa mnogim dobrim razmišljanjima, znači napraviti sve te infrastrukturne stvari, imati jedan fudbalski klub koji postoji više od 100 godina, znači imati jednu lepu tradiciju i gajiti, držati do toga, imati sve te kulturne radnike. Pa ja bih nabrojao, Šajkaš je u poslednjih 100 godina imao jednog profesora Mirilova koji je mlađu kojeg sam lično znao i koji je izumeo Zulin. Znači, učestvo je uradio nešto što je malo ko kaše kašora, tako je. Imamo profesora Betu Berića koji je osnivač Betanije uz Novog Sada, koji je ušikašan i koji... To nisu znao. Tako je. Imamo jednog provotu Vlaškalija, imamo koji je posle Mošorinac, imamo krvnu liniju Miletićeve kuće koja je Šajkaša, znači po majici. Imamo mnogo značajnih ljudi, imamo crkvu koja je predivna, rad Dimitrija Avramovića. Znači, imamo jednu kulturološku rad, drugo, mi smo poslednje selo koje je Rimska legija u Bačkoj osvojila. To je najsevernije što su u Bačkoj Rimljani, tako je. Znači, sve od gore, ja obično govorim o jednoj ženi koja je simbol Šajkaški, a to je Baba Roga. Baba Jaga su plemena jeziga koji su živjeli su jednicama. A ceo taj močvarni deo do Vrbasa, Kule i ovamo je bio močvar između Dunava i Tise. I bio močvarni deo. I Marija Terezija kada je isušivala Vojvodinu, isušila je Šajkaško. I napravila ono o čemu danas pričamo, da je to najdeblji humusni sloj
u Evropi, zato što to bilo dno mora. I tu je svašta nešto se dešavalo, što je na kraju postala najbogatija, najziratija zemlja. Nekad po nekim proračunima, onim bezobraznim, kada ćemo da pričamo koliko smo uvođeni, kažemo da jedna Vojvodina mogla bi da rani celu Evropu, koliko potencijala ima, koliko mi u stvari ne znamo da radimo, jer se sa Vojvodine može skidati nekad i dve, a čak i tri kulture, zavisnosti od rasporeda i zavisnosti od umešnosti ljudi koji rade na zemlji, a mi sa ovom mehanizacijom koju danas imamo možemo svašta. Vidi, mi smo započeli priču sa ovog nekog svešničkog porekla i uopšte ja bi tu malo da se zadržimo oko crkve. Ajde, ajde pomoća, ali prvenstveno, da je malo šire ovako, koliko crkva danas, evo, u ovom trenutku, treba da bude neki društveni faktor? Ja mislim, ali da bude jedan od najznačajnijih. Mislim da... Dobro, ti sad ako misliš, ali vidi ovako, ti mene, imamo... Bravo, što si mene, sad sad postaje tvoj odgovor, ali ima druga negacija koja kaže, mislim, ta neka ateistička koja kaže šta nema, nema crkve. Dobro, šta ću mi ja? Lepo, presak. Ali ja tebe sad pitam, negde taj, ta granica gospoda na nebu i gospoda na zemlji. Ima. Gospoda na zemlji, zvan novac, materialističko vreme, hrišćansko. Znači između duhovnog i materialističkog, gde neka se provlači granica? Nema granica, mi danas imamo, nemoj da se ljutiš, ne pravim ti oponenciju, ne. Priča moj stav. A ja sam malo takav, ja sam ti volonter, ja volonter u ovoj priči. Ja ovo sve što radim, mi je što ovo sveta. I ono što mene interesuje danas, i što mislim... Skreće malo i zato... Ne, razumam te potpuno šta hoćeš da mi pitaš. Duhovni i materijalni svet se ne dodiruju. Nije dogmena. To je paralelni život. Znači, svi mogu materijalno da žive, ali ono skreću sa Hristovog, to je jedinstvenog i utabanog kuta. Živeti časno i pošteno, živeti hrišćanski ili pravoslavni način života. Uloga crkve u svemu... Jedan agnostički princip koji ja... Ajde reću da malo i preferim. Ajde. Verim u Boga, ali... Ali njegova ta administracija na temi što preko ovaj način. Pa nema administracije, ti misliš na patrijarhe, vladike i sveštenike. Pa oni su samo ljudi. Oni su službenici onoga što mi danas živimo. Svaki postaje svetitelj tek kad umre. Patrijarh Pavle je nažalost ili na sreću bio čovek koji je živeo dugovnim životom i na zemlji i pogotovo jedan uzor na svetu. Ali nisu ga sledili pastiri. Pa nije svakom datu. Nije svakom datu da spoznaje veru. Ipak su episkopi došli iz materijalnog sveta i ti monasi. Duhovno je dato svakom i tebi, meni. Ovo ću da mi kažem. Pa znam, ali suština je... Ovo tebe da čujem, ti ne si... Suština je... Ovo to znam ja. Pa ne znam da li znam da objasnim, ne znam kako živim. Ja duboko verujem da je suština crkve u verovnom načinu života poštovanja. Meni može da se ne sviđa vladika od patrijarha, sveštenici, određene babe i ne znam... Ali ja to govorim ljudima... Ja ne ulazim u crkvu... Ateistički opredeljen da nije sve gledati kroz... Ne postoji ateista kod jedan. Svako voli svoje dete, voliš dete. Dete je tvoj Bog. Zove ga ti Hristosa, zove ga Siniša, to je tvoj problem. Život je Bog. Znači, taj blagoslov koji je samo Gospod, ne, to je suština. A sad ako ćemo da pravimo teološke rasprave tome šta misle katolici, šta pravoslavci, šta muslimani, šta komunisti, mi ćemo se zaglubiti. To nije posao naš, to je posao upravo vladika, da dokazuju svoju... Pa dobro, a šta misliš o toj ekumenističkoj pomirenju? Pa vidio ti kažem, ja radim posao koji se zove interkulturalna stvar vezana za decu sa invaliditetom. Ja imam sve vrste nacija, sve vrste vera i ja sam pravoslavac. Moje djece jako dobro znaju šta sam ja i ja jako dobro znam šta su oni. Mi u tom multikulturalnom životu, ti pričaš malo pre o Vojvodini, treba da ispoštujemo svakog od nas, damo slobodu svakome da može da bude ono što on jest. Što bi ja Roma terao da bude bilo šta drugo osim onog što on osjeća i što je kod kuće? Šta mene briga šta on kod njegove kuće radi? Ako on to ne želi da mi kada i podeli sa mnom, što bi ja njega maltretirao? Zašto bi on mene maltretirao ako ja verujem u Boga i držim slavu i držim sve, to je moj lični problem i moja kuća. To je način vaspitanja. Vera je vrlo jednostavna. Verovati nije zatucanost. Najprimitivniji ljudi jesu ljudi koji veruju i ograničeni su. Zato nemoj nikad da kažeš, a kad si sa mnom u društvu, da ljudi ograničavaju materijalni svet. Ti si pravoslavac u kafani, ti si pravoslavac u crkvi,
ti si u pravoslavac i sa ženom u krevetu, ti si uvek, znači moraš imaš novo. Ja imam generalni stav da religije duhovno, neko uzdizanje ljudi kroz crkvu, religiju, je ljude činila vodom. I to inspekcijski tvrdim u svakim nekim polemikama, jer mislim, a dobro, postoji druga teza koja kaže da su upravo napravili... Crkva nego vera. Da su religije, vere, ali pravili lošije ljude. Ne znam, ti zakovali ratove, pokolji, istrpljenja. Da, to nije tačno, pa nema vera. Jeste, a ja samo kažem... Kad si čuo pravoslavni rat? Proti koga smo mi ja sam generalno rekao da su ljudi uvek među ljudima, među pravoslavcima imaš i fanatika i ljudima koji su došli 5%, pazite. Ljudi su 90. godine kad je počeo vraćanje, ja sam taj koji je živeo to vreme i znam kako se šajkaš vraćao, svaku porodicu pojedinačno znam. Znam ko je bio s nama na Litija, znam ko je bacio blato na nas i znam ko me tu koji izvodio da merim jendeke za vreme Božića, zato što sam Bogin sin da bi mi pokazao da je merenje jendeka važnija stvar nego moja proslava, čestica i sve ostalo, da bi za 20 godina kasnije on rekao, mi smo drugari, mi se jako dobro znamo. Znači, njemu je trebalo da spozna, na meni je da ne zameri. Najlakše je biti budala i zamerati. Ako vidiš kamen u oku brata svoga, treba prvo pogledaš svoj kamen i svoju muku. Znači, nismo došli da sudimo, nije na nama sud, Gospod je čuo sud. Na nama je da upotrebimo vreme i da svaki naš brat bio zaluđen, zabluđen i fenomenalno kome mi možemo da se divimo, treba da bude s nama u razgovoru. Ja mislim da je suština koja nas bori, da je nama mnogo teže jedi sa drugima nego otići u manastir, zatvoriti se, izolovati i živeti tamo i kazati ja nemam nikako, meni ne može niko, pa naravno ti ne može niko ništa kad si se zatvorio. Ali ti si među ljudima, stalno goriš. Kako ja mogu sa koncerta izbaciti decu koja su Romi ili koja su Slovaci i da kažem ja ću praviti samo srpski nacionalni hor, zašto bi ja to radio? Mi smo inkluzivni hor Srbije. Kod mene, kad počinjem molitvu, pitam i muslimansku, i katoličku, i pravoslavnu, i to nas čini širim, većim, i onda se razumemo. Kada tako postavimo stvar, onda je Vojvodina i svet bolji. Ako hoćemo da zamerimo i da pravimo materijalno, pa ja nisam došao u crkvu da se borim, da bi se obogatio. Moj otac nema ništa, mi sve što imamo je nasljeđe od dede i baba koje smo samo opravili, okrečili, obogatili sobom i ničim drugim. Znate kako se kaže, Stip ću da završim, da te ne mučim. Ne. Crkva je samo cigara i zlata. Ono nema nikakvu drugu vrednost. Ima vrednost mesto na kome su ljudi crkve. Zašto dižemo crkve koje su porušene? Zašto mesto na kome su se naše dede i babe je sveto mesto. Ne cigla, ne klanjamo se mi ikonama kao čudima, ne, nego veri suštini naše vere koje se nalazi u nama. Ikona je odraz onome čemu se divimo što je u našoj veri nama dato. Ne sme neznanje da bude vera. Vera nije nepoštovanje. Ti kad nešto hoćeš da držiš, treba pitaš sveštenika. A on ako ne zna, takav je i sveštenik, takav je i čovek, takav je i porodič, tako ga i ceniš. Ja sam imao odličnog oca, koji je sa narodom bio više nego sa nama, a nas je vukao da budemo sa narodom i bili normalni. Ne možeš ti očekivati da sveštenikova deca budu, da budemo zatvoreni, da ne. Ja sam bio u svakoj, ja sam pevao sve štafete mladosti u Šekašu i nosio neko kuruze o štafete. Sve to, svima je bilo čast, ako se sećaš i ti si učestvovao u tome. Prema tome, pevali smo. Ali ja nisam bio nikad član komunističke omladine. Mene nikada nisu ni pitali da budem. Čak ni po ključu nisam... To je u jednu. Ja apsolutno njima ne znam. Ja se kao dete sam se osjećao loše. Jer mi nisu dali, jer su svi bili. Ali trebalo mi je da sazim, da shvatim da sad njih je sramota što su to bili. Ali meni ne treba ta njihova sramota. Niti satisfakciju tražiš. Pa nemam nikakvu satisfakciju. Mišo, ovako, mislim da smo ovo odlično negde... Po mojoj volji. Po tvojoj volji. Po mojoj volji. Ispričali, elaborirali, kako bih rekao. I sad ćemo... Druga stvar koja... Znači, ja sam rekao dve stvari koje su mi bitne u ovom našem druženju, je taj duhovno-istorijska, ne znam, vojvođanska i kako hoćeš, srpska priča. I druga je priča, naša zajednička
po muzici. Prelazimo u drugi teren, da bi začinili ovaj, taj drugi deo razgovora. Iće jedna tvoja pesma, Ljubav i srce, molim. Pa koji su ti još na televiziji, da, na televiziji. To je pesma iz naše emisije, ja ne znam kojom. Iz naše sokaka. Dobro, pre 50 godina, tako negdje. Pa ima i 10. Dobro, e vidi, meni je to jedna sjajna tvoja izvedba, ti kažeš meni, pa znaš, ja onako neki sam prosječan pevač, ja kažem nemoj mišljom da si sad tako skroman, isti prosječan, isti, ja mislim, odličan pevač, starogradske pesme, prvenstveno, šansonjer, kant autor, pomalo, jesi ti u muzici mnogo? Više nek što ti se predstavljaš. Pa vidi, to sve što ja sad predstavljam se da budem to što možda nisam i što verujem da nisam, to je samo odraz moje duše i porodice. To su pesme koje se mi kad se okupimo pevam. Mi ne vodimo našu kuću. Ti imaš veliki repertoar, ti si meni enciklopedija, ti pesme koje ja nikad čuo nisam. A eto ja sam ceo život prema muzici. Ja se vrlo rado slušam. Molim? Ja sam tebe vrlo rado slušao dok si bio mlad i si pevao. Pa, hvala ti, dobro, ali ja sam bio možda malo uže profilisan u repertoaru i šta jedno. Međutim, pa, ti imaš... Pa znaš, imam belkanto glas, meni je lako da se uklopim u svaki prostor, nemam te neke ovaj, izmorene ukrase koji bi me opteretili suzima u određenom stilu. Kad mi kažu, ovaj, gde sam ja na koriba na svome, jeste da sam solist Srpske pravoslavne crkve, da sam od Malena Raštovića u crkvu. I televizije. I na kraju, kad je tata se razbolio, kad sam izašao iz neke aktivne priče u crkvi, ja sam se okrenuo televiziji i nekim vojvođanskim pričama, želeći da mom bolestnom ocu, koji je tada ovaj, bio dosta romalo zdravlja, ulepšam nekim svojim nastupima i izvučem ga iz tog nekog, ja kažem, ovaj, bolestičke priče u kojoj je malo upao i onda podižući ga, krenuo sam i sa mnogim ljudima da sarađujem, da pravim pesme, da pevam ono što se peva u našoj kući. I ono što je moj današnji najveći trag, a tada sam to diskretno radio, to su skupljanje starih srpskih pesama sa svih predela gde žive Srbi. E to, i mislim da je to suština današnjeg mog nekog opusa, a moja neka duša i moja lepta u pravoslavnoj duhovnosti, kako bi to patrijarh Pavle rekao, dete ti živiš svoju liturgiju. Jer radeći sa decom sa invaliditetom, decom bez muzičkog i bilo kakvog, da ne kažem, blagoslova, sem duše koja je najvažnija stvar u svojemu opet, ja sam imao čast da pored te dece me nauče kako se muzika voli. Inkluzivni nacionalni hor Ison koji vodim. E, to ćemo kasnije. A to ćemo kasnije. Pa dobro, Ison je neko što je bila moja prekretnica. Da. Da, ja kad sam krenuo sa Isonom da radim, ja sam tada počeo odvojno da radim. To je jedna još finija priča o ovom današnjem našem druženju. Da, ali bi sad upravo tu sada hoću da razgraničim. Kad sam krenuo sa Isonom 2004. ja sam u 2004. počeo i moju privatnu neku karijeru da odvojem, jer sam u 2003. i 2004. krenuo da javno pevam narodne pesme. I ta narodna pesma je prosto bila odraz nečega što je meni trebalo i mom ocu koji je se razbolao da negde nas vrati u neko normalno stanje. Taj neki balans koji je nama te godine trebao se upravo desio kroz moje nastupe na kojima je moj otac bio, kritikovao me i rekao da ja to mogu ili ne mogu ili šta on misli. A s njim sam puno razgovarao i onda mi je ta neka radost bila uvek kad se dešava taj neki nastup da mi kaže aha, ovde si malo zafarširao, gde si bio nizak, ovde si bio ovakav, ali je bio neko ko je podržavao. Ovo je kritičar i pozitivno negativno. Mi ćemo sad čuti ovu pesmu, poštovani prijatelji, čućemo Mišu u svom prirodnom izdanju, u jednom izdanju televizijskog nastupa gde je on pokazao baš jednu svoju širinu i nastupa i pevanja. Ljubav
nastavljamo poslove numere, naš razgovor, onako, budahu, kako smo i ovaj, deo do sad. A to će biti sad jedna skroz posebna i tema i priča o tvom, pre svega, humanitarnom radu, pristupu, filozofiji. U pitanju su mladi, u pitanju su deca sa posebnim potrebama. Ja bi našeg velikog patrijarha Pavla citirao, i on je tu jednu divnu misao izrekao, za njih male i, eto, nažalost, malo hendikepirani, kaže, oni su svesni svog invaliditeta, a mi svog nismo. Pa dajte nastaviti. Pa 2008. godine smo imali prijemku patrijarha i to je bila jedna kurtozna poseta jednog malog polanačkog korisna od sada, koji je došao u posetu svom patrijarhu i imali smo nekih 15 minuta da dedice podeli ikone. Nas je tamo doveo protokol i mi smo se pojavili, bio taj prolećni sabor, sve vladike su bile tamo i mi smo došli da dobijemo blagoslov, to je za nas bilo velika stvar, i da održimo možda jedan mali kraći koncert, pevajući 2-3 pesme. Međutim, starac je rekao, izvolite šta imate prvo da kažete, mi smo se predstavili, počeli da pevamo, i starac je rekao, nastavite. Mi smo 2 sata i 15 minuta imali koncert u njega. Cijela gornja mantija mu je bila mokra od suza. I tada je rekao tu rečenicu, blago da vama, deca, vi vaši invaliditet znate, ni naš ne znam. Hvala vam puno da ste me podsjetili kako vera može da bude jaka. I onda je rekao ključnu stvar, vi niste deca sa posebnim potrebama, svima posebnim potrebama, nego vi ste deca s posebnim blagoslovom. Eto. I tu je potrefio starac u stvari u suštinu posla koji radim, i tada mi je rekao to, da ja radim bukvalno svoju liturgiju, da ne prestanem. Rekao mi je ključno stvar, nema da si... Tebe nije ništa drugo, ni prestanem da nastaviš. Nisam ja ni pojačao, ni smanjio. Nego tu se desio jedan trenutak, ja sam se oženio. Pa takva motivacija. Ja sam se oženio. Ne, motivacija se tu desila sledeća. I opet su deco odigrao ključni pojem. Da ti date kad su rekli, ti se sad ženiš. I šta ćemo mi? Šta ćemo mi raditi, ti si pokupio pojera, postao si faca, a mi nemamo s kim da se družimo, ti su krenuti ženi, mi moramo reći ok, imat ćeš decu, ti ćeš reći, ne možemo više da živimo pojera, oni će rekli ok, a šta ćemo mi da radimo? Bez tebe, ko će nas teti? Ja sam rekao, ja vas neću napustiti, zašto bi vas napustio? On kaže, vidjet ćeš, svima smo mi projekat, priključena čarica. Svima smo mi projekat. Kad nam treba da vas drugi vide, vi nas snimate. Kad nema ko da vas snima, mi smo u zemlici ovdje. Ja sam tu suštinu shvatio vrlo ozbiljno. Ne toliko pat ja uvijek koliko reču ove deca. I jedna situacija, 2009. smo išli u Sopoćane, u Dolini Orgova, imali smo koncert u manastiru na dolini Jorgovana. Kad smo došli u Sopoćan, jedan slepi dečak je nacrtao ikonu Svetog Nikola. Slep. Od rođenja. I poklonio igumanu manastiru. I on je uzeo ikonu lepo. Od toploti. Znači, poslako je boje Nikoline glave, onako kako je on po toploti. Lice je bilo žuto, med žuta boja, i oreo. A glava i kosa u bojama koje on osetio da su tople. A zamisli kako se rode instikti pojačaju? To su blagoslovi koji su nemerljivi. I samo znam rečenicu igumana manastira Sopoćani tada, kad je uzeo ikonu u ruke, zahvalio se, poljubio dete u ruku i u glavu. I rekao, ja nosim ovo u oltar. A mali je, znajući da ja to ne dozvoljavam, dok se ne osveti ikona, ne može da uđe u oltar. On rekao, naši profa rekao da ne možete da unesete dok se ne osveti. On kaže, vašom dušom je osvećena. Ljudi duhovnih vrednosti, o tome ja pričam, to je razlika između materijalnog i duhovnog sveta. Spoznaje suštine zašto smo ovde i šta je bitno, a šta je nebitno. Materijalistima su nebitne, ograničene stvari. I borimo se za stvari koje su prolazne. A neprolazno, koje se dešava s nama svaki dan, su ta deca, te reči i život naš u Gospodu. Tu je suština. Znači, potpuno ne da ćemo imati dobru, lepu košulju, super frizuru, po njima je to najvažnije. Znači, mi smo nastupali na mestima koja
su nemerljive veličine. Znači, pevali smo na 1700 godina hrišćanstva u Nišu sa jednom Glinkom, znači najboljim ruskim horom na svetu, sa najboljim gospel horom crnaca koji pevaju čudo Božije, i mi se izbiju ta dva hora nastavljamo i počnemo da pevamo. S jedne strane Glinka su momci i devojke počeli da kleče ispred nas i da plaču, i da moju decu, s jedne strane crnci koji ništa nisu razumeli, počeli da ljube ruke moje deci posle nastupa. Kaže, ostavili ste utisak takve stravične energije koje su samo osetili kad smo doživljavali Gospoda. I onda sam ja shvatio u stvari šta je suština Istona. Postojanje Istona jeste naša duhovna snaga sa ovih prostora. Jer prenosimo, i sad zamislite, tu su i romska, i srpska, i mađarska, i slovačka, i mešoviti brak, i sve. Da. Deca bez sluha. Znači, deca kome Gospod nije dao talenta da peva savršeno i da to slaganje. Znači, ja sam saznao za postojanje Istona, moram ovo ti objasniti, dobro. Jako mi je važno. Ja nisam čuo, kad su oni meni došli da pevaju, stvarno mi je, prof, ti spoznat, tebe svi na televiziji znaju, ajde ti sa nama, pa da mi malo budemo ono, poznati, jel tako? I ja uzim gitaru i počnem jedan put nedelju da se zavodim sa njim, misleći pravimo nešto, ja tako rekao ugupljenje. Dolazi moj kolega sa muzičke akademije i kaže, e, ovo ti je dobro, ono dalje kao profesor muzike, kao društveni predmet. I kaže, lepo zvučite, pa kažem, di lepo zvučimo, ovaj kuk, klink, kuk, ploču, pa evo je bez veze, pa po. Kaže, znam šta ne čuješ, ali pevi još jedan put. I on uzima gitaru i sedam među njih i tera mene na 20 metara. Ja na 20 metara čujem potpuno sazvučije dečije glasove. Sazvučije. I kontam, ne verujem, vratim se ponovo i čujem, a... To je ta kora. Ne, to je duga. Dugu kad gledaš sa 20 km, ona je potpuno lepa. Kad uđeš u dugu, to je samo obeća kiša. U meni... Kada su me primili u Rusku akademiju nauka, pre jedno 6 godina, kada su rekli da sam počasni član Ruske akademije nauka zbog posla koji radio sam imao, bili su profesori na proveri. Oni su samo banuli na moju probu iz Moskva. Ja prosto nisam verao da su oni došli. I rekli su sledeću stvar. To što ti radiš, treba svi da radi. Znači, ljudi koji su rekli da je njima čast što sam ja tu gde sam. Ja sam prosto nisam verovao. Znači, tu neku ležerost, ja dosta lako radim moj posao, zato što mi Gospod daje put. I na meni je samo da sledim to. Ništa da menjam. Ja tu... Ali da bi ti to obično smrtnik objasnio. Ja bih te pitao ponovo, Ison je šta? Ison je jedan... Metafora je... Jedan ton više pevača. Ja sam zamislio da deca... Evo, ja ne znam. Evo, deca bez sluha, kao deca, da pevaju samo jedan ton. Na kome ćemo svi mi koji živimo zajedno sa njima napraviti jako bitan. Da se oslonimo u vođicu koje su deca. Ako se oslonimo, tako je moja zamislja. To je muzički termin? Muzički crkveno, bizantijsko crkveni termin. Koji predstavlja Ison. Pavle Aleksentijević peva, a iza njega stoji Ison. Mi smo podrška, tako, mi smo osnova. U Bibliji se kaže, ja zidari odbaciše polu kamen, polu ciglu, a ja ću tu polu ciglu staviti u temelj i na njoj ću Pavle i Petre napraviti crkvu. Taj Petar, apostol, najvažniji, najveći, je bio odbačen od svog društva. Ova deca su okužena i omražena od našeg društva. Vraćanjem imena i prezimena mladima sa invaliditetom, a ne onaj ćoravi, slepi, onaj sa autizmom i onaj... Mi sebe poboljšavamo. A zašto šajkaš? Da se vratimo našom šajkašu. Ja sam... Šajkaš je jedino mesto u Srbiji, zvanično je ovo izjavljeno, gdje su sva deca sa invaliditetom na tržištu rada i u školi. Nema više vezane dece koje sam nalazio poslednjih 30 godina, nema više deca s krajnjim tenetučenje, znači sva deca su završile školsko obrazovno vaspitni program. Moja deca, naša deca i šajkaša su uzorna deca, oni danas drže šajkaš. Neću da ih afirmišem, ali oni su već po meni veliki ljudi, jer su sastavni deo našeg miljeja života u kojem i uopšte mi ne znamo da su oni to. I ne treba. To je njihov privat, kao i vera. Šta tebe briga, šta ja kod kuće moja sa mojom ženom i mojim djecom radim? I ti šta radiš sa tvojom? Znači, to je privatno, to je čista duhovna strana lepote naše postojanja. A gde je danas nauka za Gliblu?
koja ne nudi ništa, a oponire Boga. Pa dobro, ona je materijalna. Pa ona je materijalna, sam si rekao malo pre. Šta nudi? Pa vidi, nudi zablude. Nudi no, sve ima neke svoje limite, vidi, nije da se može ignorirati na ovom kanalu. Ali od nekog doba nauka ne nudi ništa, a nudi neku pogrešnu priču. Pa nije pogrešno, nije ništa pogrešno, nije pogrešno sadaš. Nije ništa pogrešno, to su zablude naše i Gospoda malo po malo otvara svoju priču. Da je, zašto je Nikola toliko napredovao, zato što duboko bi uverio. Jeste naučnik vrhunskog naroda, ali on duboko veruje, Mihajlo Pupin, tako je. Milanković, vremenski izumi, Mileva Anšten, oni su pokrovitelji svih naših crkava, svih naših manastira. Znači, ja ne mogu ili, pa to je, pazi, jedan je Nikola, tu priču. Evo na ovom albumu kojem sam snimio sam pesmu Nikole Tesle, kada je bio na grobu svoje majke 1800 i neke godine. Kad je ona umirala, poslala mu je pismo, zove se Na grobu sveće gori pesma majice. Nalazi se na tom albumu. To je pesma koju je Nikola napisao svojoj majici koju je zatekao mrtvo. I sveštenik Prote koji je čuo taj stih, bez tebe majko mila moj život nema krila, jedne si cipele nosila, mene odhranila, je oličenje svake majke, ne srpske, svake majke, koja je časno volela svoju decu i pustila ga u životni put. To je Prota uradio i kad je Nikola odišao za Ameriku i Prota je emigrirao za Ameriku, nađe se tamo i on mu otpeva i on kaže, pa prvo da ti otpevam nešto, ti poznato. I ovaj otpeva i kaže, sad si to otpevao i nikad više. Te poslednja ljubav koju sam izrekao mojoj majici, ne treba o tome da se govori. I kad je bilo izmirenje crkava 90. godina, sada, mitropolit Irinej Kovačević tu pesmu pokalio meni i kaže, molim te mali, ti si grlat, slobodno pevaj. Ja danas pevam kao posljednji amanet koji je Nikola postavio i kao pesnik našem narodu i pokazao širinu veličinu, ali je duboko veren bio. On bez popa nije ni razmišljao, on je sahranjen sa tamo daleko, on je sahranjen sa svim simbolima koje su krasili jednu časnu državu. Mi smo danas u naučnom svetu dali sebi za pravo da kažemo da Božija nauka, da Božija misla, da Božije delo, da Božija priroda, da Božiji stvaraoc svega što je stvoreno, upravlja čovek, ne. Upravlja smisao, vere u nama. Znate kako, Patrijarh Pavle kaže, pomirite se sa Bogom i sa sobom. A u stvari rekao je samom sebi, poštuj moralna načela, poštuj to zašto živiš, poštuj sebe, poštuj druge, jer bližnji i Gospod nije, ne nalazi se na pošti, Gospod, pa mi ga gledamo i on ga naskar. Ne, on je u nama. Sam pa kaže, nije tasne što je u sebe. Da, mi ga zatvaramo u sebe i oni, mi smo život, dok je život, on je tu. A gledaj, Mišo, ti si jedan uravnotežena ličnosti, ni puno, ne ideš u ekstreme, kao i ja. Slušćemo se. Ne bih se upravo... Misliš da je autonomaštvo ekstrem? Nije to, ma kak je to? Nego govorim o toj cijeloj priči o životu, o verovanju i tako dalje. Zašto mi je bitno? Bitno mi je da si ti neko ko to zna da objasni upravo na taj način, da ne dajemo neke povode nekim ljudima koji sad će eto reći, ja, oni su tu nešto. Na, s toko imam pravda misliš, šta ćemo? Ja mislim da ovom našom pričom mi to dobro onako dovodimo neke kanale. Pa dobro si, razumljivog svima. Ti si na ovu stvar postavio tako i ja pokušavam običnim rečnikom, običnim jezikom da narodu bude jednostavno. Religija, vera, politika, pa i nauka je toliko prihvaćena koliko je narodnim jezikom objašnjena. Znači, kad ti živiš, znači, moj otec je bio narodni sveštenik, Patrijarh Pavle je bio narodni sveštenik, ti njega vidiš u busu, u liftu, u kolima, u razgovoru i ti možeš s njim da razgovaraš blagoslov da pričaš. Ja sam imao čast da prisustujem hirotoni takvog jednog prosto i u Pećku i Patrijarši i u Karlovcima i u Beogradu i da budem prisutan, da stvarno govorim da je takav jedan čovjek živi među nama. Dato mi je u godinama u kojem su bile gde se naš narod vraćao Bogu da prisustujem tom njegovom evolucionarnom
delu gde se vraća samo u sebi. I meni je žao što crkva kao institucija nije zadržala tu nepolitičnost, nego apolitičnost i veru isključivo u ljude i Gospod. I da bi bili mnogo narod bolji, da smo imali duhovno jedinstvo jače. Da su naši duhovnici bili... Mnogo... Ti si rekao jednom prilikom, smo mi stihijski narod. I slažem se. Pa zato što se uplašimo, naša vera traje koliko i hodanje Petra po vodi prema, na Galilejskom jezeru. Kad smo posumnjali, mi tonemo. Kad su nam rekli da će biti korona, šta? Moja deca, osobe s invaliditetom, osobe s posebnim blagoslovom, ceo život žive zatvoreni gde ih stalno kažu ovo nemoj, ovo beri ruke, ovo ne možeš, ovo nemoj. Sad vi živite u životu koje mi živimo stalno. Zamislite kako se mi žalimo. Dižemo demonstracije i govorimo kako nećemo da operemo ruke, kako nismo. Pa moja deca mi svaki dan operem ruke po 1000 puta. Nemoj ovo da nemoj ovako, nemoj. Znači živite 2 godine tek u našem svetu i već vam je teško. E šta se postiže? Trpljen, spašen. Ako želiš da sačuvaš moj život i kažeš da si moj prijatelj, ispoštuj najnormalnije, ne mere COVID-a, mere života. Život je vredniji od vreme nam teče. Ja ovaj podcast sam zamislio da traje sat. Smatram da svaka emisija ovog tipa od 2 sata je po meni neprihvatljiva. Nećemo još odjaviti emisiju, ali moraš onako sad iz tvoje vizure da mi kažeš šta je ovo danas u vreme ovog, prvo ove informativne močare, mainstreama, bilo tako, drugo, poraz skepticizma, a gde i sebe pomalo nekad vidim, tvoje neko viđenje, kud ovo ide, hoćemo li se vratiti duhovnostima svih oblika, hoće li sve otići u neku materialističku krajnost? Šta će li samo od nas? Zavisi od Gospoda. Ma kako? Gospoda mi je dao sve. Kako ne vidimo Gospoda? Pa vera. Zašto neko da ne postoje ljudi? Ili si pesimista? Evo ja ne znam. Ja sam verujući čovjek. I uvek optimista. Zašto? Pa zato što nemamo prava da zameremo, nemamo prava da ograničavamo, nemamo prava da bilo kome bilo što kažemo. 7. tvojeg koncertnog izdanja Život pevaj srpskom rodu. To je bio jedan odličan koncert. I ćeš malo samo ukratko reći o čemu se radi. I numeru sa tog koncerta ćemo čuti Guslar. Guslar stari, kraj sela nekoga imao je samo gusle. Thank you.
hrani i brani. To je milost višnjeg Boga i hrani i brani. Ali jedne tihe noći u onog se probudi probudi ga teški uzdah iz dedinih grudi. Starac beše na umoru, a ali još ovo reče, uzmi sinko ove gusle koje srpski ječe. Uzmi čedo ove gusle koje tužno ječe. Život pevaj srpskom rodu, da, da se ne uspava. Krepi, snaži, sokoli ga, da ne Sava. Mesec sjajni obasjao, pa pa za oblak zađe.
iz gusara srpskog starca. Čisti duh izađe iz gusara senog starca. Čisti duh izađe. Pesme iz 1492. godine, ja uz crkvu radeći i pevajući sam slušao stare duhovnike i monahe i slušao sam pesme koje nikad nisam čuo. I prosto sam kroz jednu i drugu priču slušajući te ljude i baš nije kad su nastale srpske pesme, prosto došlo do one priče šta je bilo pre komunista. Da smo postojali. Šta je bilo? Pa, upravo sam te time i bavio i sad imam negde oko 800 pesama srpskih zabranjenih kada bi bio i pesama. 800? 876. Tačno. Zabranjen? Da. Ajde, moram reći. Projekt komunističke. 27. aprila 1947. Pevali su sve one, nisu sve one mogle su zabranjen. Ali ne sve. Da. Neki su zagladljivali na golom otoku, pa, neki je ubijani direktno. E sad, ja sam iz jedne sredine koja zove Čuruk, koja je baš ultra, da, ultra srpsko. I 70. i 80. godina se to držalo, ali do Balčaka. Tako da ta priča o skupljanju pesama u stvari je mene nateralo da 2000. godine osnovim hor Stara Srbija, koji će učestvovati sada i u ovim litijama. Još taj hor? Pa to je hor sveštenika, teologa i profesora. I mi smo napravili, stalno smo prisutni, imamo pesmu koja se emituje na litijama u Crnoj Gori, ima 14 miliona pregleda, zove se Ustala je Crna Gora. I to je jedan isto odušak. S druge strane, osnovan sam hor prosvetnih radnika, reosnovan sam starosrpski esnamski hor učitelja iz 1800. Pa dobro, to mi je nekako bilo da pesmom i određenim sadržajima dođemo do ljudi, da nas da ih zainteresuju, onda slušaju. Na jasno. Tako da smo pevali to, a ova pesma je moj odušak skupljanje starih srpskih pesama, gde sam stvarno skupio dosta, ali s jedne strane, moralo se to i čuti. Jedan sam na jednom koncertu iz svakog milenijuma, znači od 15. do 20. veka po dve, tri pesme snimio na jednom albumu i ima na YouTube-u da se posluša, znači to je taj život. Mišo, planovi, sad kad smo se videli oko ove emisije, juče, rekao si mi neke planove. Pa, momentalno sam u pripremi dva albuma, to jest tri. Jednog svog tamburaškog sa tamburašima, spremam neke moje pesme koje su ljudi znali, ovo što čuli ovde sam rođen, Čuruška zvona, Inga Kumovska i mnogi pesme koje me ljudi poznaju, će biti otpevane i ja se nadam će polovinom marta izađe negde taj album, onako to planiramo, znači nećemo ih dežuriti. I još jedan album... I eto prilike, Mišo, da se mi vidimo ponovno. Pa da ću biti. Upravo sam u snimanju jednog novog albuma, to završavam materijal dok ne krenem to tamburaša, to su zabranjene srpske pesme Bosne i Hercegovine, koje su u stvari originalni tekstovi ili kako su nastale te pesme, pa ćemo čuti i sinoć sam ja sledeći mislio, koja danas se kaže kad ja pođem na Bembaš. Tako da su tek je to široka tema za jedan naš budući susret. Ja više obi da ovako, praktikujem da ne probijam suviše termin ovog podcasta našeg, sasvim sam se ispričao, je li tako? Sasvim. Fino i dobro. Za nastavak naše priče imat ćemo nekom periodu dosta motiva i tema i tako dalje i tih planova što si sad iznam. Vidjet ćemo se, Mišo, ponovo. Pozdravi kući. Hvala lepo, vidimo se što kažu. Suprugu, dečicu, vidjet ćemo se naravno. I svako dobro ti želim i utraje. Hvala ti što je. Hvala što ste me zvali. To je bilo za dan sve, poštovani prijatelji. Vidimo se u sledećem podcastu. Nema više nama onih lepih dana kad je kafić bio
pircuz i kafana, nema više nama one lepe priče za kariranim stolom i po neko piće. Karirani sto beo prave je kafane, za kariranim stolom lakše sve u priču stane, za kariranim stolom sreća je i tuga od kariranog stola, nama nema boljeg druga.